Pregled dana donosi BH Telekom. Jeste spremni za još malo akcije? Nova akcija Duple ekstra gige za ekstra korisnike. Za dokupe putem Moj BH Telekom aplikacije i web shopa dobiješ duple gige. BH Telekom, moja priča. A? Radiš iđe. Radiš liđe. Oćemo tajgu, na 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 na, sada zabi ga. Oćemo tajgu, na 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 na, sada... Oj, ode Ala u final, Bog. Oj, ti Boga. Alo! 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 Puni, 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 puni plava srca! Puni plava srca u chat! Puni! Svi! Svi kruna u čet, pruni, plava srca! Vidi, čata ne želi je puza brata. Bio je Balaš, alo, Dodo, brate moj, bio Balaš, Boga mi sad je pjevo. Bravo, to je bilo tako teško. Dodo, brate moj! Alo, Matija, Instagram story si zaboravio objaviti. Au, brate. Šta sam storio? Zovu sponzori. Šta sam storio? Pa nisi objavio. Volim Jamara mnogo. Ma objavio sam. Ma plava srca, ma to lutke moje, Ana, Lutko, Sumeja, Selmane, Ivana. Ko je ono, vo. Vu. Idemo. Humek, Boki, Gabriela, Nebi. Nugato. Babi Flo. Nije pravi. Mirza, vrati. Vratite Mirzu, molim vas. Mirzu, vratite na vikendicu. Ma krune u chat, puni! Ispo Mirza, vratite ga. Vratite Mirzu u chat. Sinoć su pisali da sam ja diskvalifikovana. E, ali to je... Zato što te nije bilo. Znaš šta je najžešća stvar? Ja u live u svom rekao, pišite svi da vrate Mirzu, da sam ja ispo. Joj, kad su onda nagrnili ljudi kod mene na live, govore što si izbačen, šta je bilo, zar nije bilo između Nene i Milice, kako si ti ispo? Preludo. Ili baš preludo ili... Ne, znaš kako je bilo ono? Preludo. Freaky. Na, brat. Ne mogu vrti poslali ovdje. Mala je freaky. Jenix, alo! Zašto je Mirza ispunio, on kriv? Evo, Milica, vin. Milica, vin. Ko to piše? Alo, Amila! Vratite jednu. Kamila! Ne mogu vrti mi svoje. Amila, Kamila. Amili, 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 Amili. Imamo TV, alo. Vratite nam, Valtera. Vratite nam Haseta, Elvisa, Bruce Lee-a, Elam, Silikon. Haseta ne morate. A da, ne moraš poštovat legende. Kak je legende, bo? Nije Hase legenda, jel? Ma Hase... Ojo... To si... Ti što god kažeš da... Ne znam... Ša? Ne možeš ni korak. Da lezi nije legenda, what the fuck? Nije lijepo to što piše to Milici. Ja to ne vidim. Nije Mirza kriva, ona je njega prva. Šta ja? Kaže komentar. Ono što smo se ljubili dole. A? Pa kažu da si ti prva počela, što i jest realno je bilo. Nisam ja tebe prvi poljubio, ali u redu je. Ako će ti biti lakše, ja ću reći da sam ja. To je bila Dunja Mirza. To si nešto pomiješao. Ne znam, ja... Ne mogu ja baš rekao. Ne mogu ja tebe pomiješati. Vela Havle Matija kulira, stvarno. Ne znam sve me što svi. Koga ja kuliram? Sad dobro. Se baš osjećam neugodno. Znači, ja sam tebi isti koji svi. Znam, to ti je rekla. U redu je. Izvini, Mirza. Ja sam mislio da ono sinoć bilo nešto ozbiljnije. Mirza, pogiče sam mislio. Oj, koliko je hladno ovo. Ne moram da kažu Milici jer se odmah napali. Što se ona ima pala? Halo? Halo. Nema tački izvrza. Mirza nije trebao biti izbačen. Ja se slažem. Što ste me izbacili? Meni je trebalo samo da budem do finala s Milicom. Poslije bi mi izašli. Lazy, pokaži nam picu na nozi. Nisu mislili picu, evo. Mislili su p***. Pokažiš nam. Tako
Ljudi su se... Ali možemo napraviti ovo? Ljudi su se naljutili što si mi krenula već. Možemo napraviti ovo? Kopenhagen, hashtag Kopenhagen, čolpara pisao. Ajde, maj, ustani. Pozdrav iz Kopenhagen. Ajde, ti ustani da govorim. Ovo je ljudi moji... Ovo tamo. Stari live. Nije uživa. Ovo je stari live, Mirza je izbačen. Mirza je izbačen. Kreće mi leđa, kažu ljudi. Ko je to rekao? Koji je glavni grad Manoš? Kopenhagen. Šalim se. Oslo! Evo, nemamo još tako bezobrazan spremljenic. Ko? Matija. Ne odvajaj se od Matije, Milica i Matija će postati bfff. A Mila se to... Rezi, kad ste ti i Ena bili u svađi, Milica i Ena su to ogovarali. To znam. Oh. Što se vidi u jednom trenutku, izvini. Jeste, video je vanj. Mirza je nepravedno izbačen. Šta, Milica i Ena ogovaraju, Lazy, ja Mirza... Ne puštajte reprize. Kešte Kopenhagen. Da, kešte Kopenhagen. Ja sam tako malo. Kakvu reprizu? Nije ovo repriza, alo? Jes, pa ja sam izbačen. Kako nije repriza? Što si luti? Gdje ćemo na janjetinu? Uuu, ja ću isto išto. Kakva janjetina, Mila, je se ti nadrogirala? Šta ti je? Ja ne idem janjetinu. Drogiram se, djevojka, šta je ovo ljudi? Mamo platnicu. Ja sam Putin. Evo vidiš, šta okrećeš leđa, leđi. Svi hashtag vratite Mirzu, svi hashtag. Ljudi, hashtag vratite. I da prestanu reprize da puštaju, nek vratite Mirzu u reality. Bio je najjači lik. Vratite Mirzu. Ne smo završili? Ne. Ajde, nema. Vratite Mirzu, molim vas, bio je predobar lik. Gledam vas više od majke rođene, kaže. Mirce izmučena. Ja sam... Muđa je trebao ispast, ne Mirza, to je to. Stakta! Ko je tebe zvao uopšte? Dobra, ej, Mila, ja ću s Milicom na piletinu, umjesto što ćeš ići na janjetinu. Ti kod Mirze sjediš, Tijana. Ej, ej, ja je Mila, idemo na janjetinu. Ma kakva janjetina? Vratite Mirzu, to je to, hashtag. Aj. Uuu, sad već ide prebrzo. Vratite Mirzu, molim vas. Lutkica, ja je završio neke bobare, Mirza, neću više. Djevojka mi se drogira s brucom. Bruca, bruda, braca, brata. A, što na leđa pa? Uuu, jeste, jeee. Vratite, Mirzu, molim vas. Jesmo završeni. Ne. Gaj to, Bog, te ovdje puše kada je... Šta to ti je, prijatelj? Alo, šta ne daš da te leđe grži, šta je glavo? Ja ljude, bar govaram u lice. Trebni ako si otet. Imamo če. Macane, plati vrata, nije više ***. Jeste to skontali? Macane, što ga ono zavljaju. Ja vam plati mirisim povratak. Ena, pomozi mu. Vratite pile. Vratite na Mirzu. Vratit će se, Walter. B, buca, braca, bruda i brada. Sjedim, šta? Pa nije problem što ti sjediš, problem je što ne sjediš. Štikle čujem, nije mi dobro, čujem, već mi se okreće da, u glavi, zato što da, će ovo biti opasno. Šta? Mirza, ovo je na kalifa, to me nervira, užasno. Dobar dan, dragi gledalci, izravo došli. Joj, štikle. Joj, štikle. Kako si lijepa danas, Ana, šta je to? Danas su pitanja gledalaca, znači da se brinete. Ma ne znam, meni je to opet sumnjivo. Opet sumnjivo, a? Možeš ti u patikama doći. Jel ste sredili one peškire? Da. Da. Ko je to uradio? Ja i Ena. Svaka čast. Kaže se Ena i ja. Kaže se. Ja sam ih još jednom oprao. Za svaki slučaj. Aha, dobro, dobro. Znači nisi, Milica, Ena kaže da nisi. Kako smo zajedno? Šta mislite, ko već sad ima najviše glasova s obzirom da... Uzela skesa ih ubaciš, pravo. Ulazim u sljedeću sezonu. Čao, pa ulazi u sljedeću sezonu, definitivno. A što puštate reprizu? Opet vi pričate dok ja govorim. S obzirom da je glasanje već počelo i da traje do 10. jula, šta mislite, ko ima najviše glasova? Znači, to glasanje je još 8 dana. Ja zaboravam. Već sljedeće nedelje. Jelena, jesi ti uplatio ili još nisi? Šta mislite, ko ima najviše glasova, a ko ima najmanje? Milice, šta ti misliš? Ne mislim. Nema, ne mislim.
Jel moram da vam ponavljam šta će biti ako ne odgovara? Milan... Kak bi ja imao, ja sam zaboravio na to, ja nisam niče šera. Pa da. A najmanje ne znam, možda. Pa liko šero to? A najmanje ko? Pa ne znam. Možda Tijana ili Jena ili Mirza ili Milan ili Matija ili ja. Milice, bez glupiranja. Tijana, šta ti misliš? Ko ima najviše, a ko ima najmanje glasova? Pa nemam pojma, najviše možda Lazy. Ma kak bi ja imao najviše? Ili Milan. A najmanje ja. Ovo smo gledali juče. Najviše, pojma nemam, Tijana. A najmanje? Mirza. Hvala ti, ko bratu. Mirza, šta ti misliš? Ko ima najviše, ako ima najmanje? Ova je opet platila glasu, ili ona ili Milan, neko od njih dvoje ima glasu ovako blata. Šalim se. A šta se odmata? A šala, kako nisi skontala šala? Mirza, šta misliš ko ima najmanje, a ko ima najviše glasova? S obzirom da niko nismo šerali to, da smo i zaboravili Nina na to... Nina Petrović, ja imam najviše glasova. Ne znam, možda Lazy ili Milica imaju najviše, a najmanje Tijana i ja možda. Ja još nisam. Lazy, šta ti misliš? Pa nema veze to, ono, znaš. Pa ako niko nije šerao, nemam blage veze. Ne mislim da imam najviše. Mi ćemo to ono plasiti sat vremena. Šta misliš ko ima najmanje? Najmanje? To se petkom plaća. Petkom? Kad je džuma. Ja. Čekaj da zapiš. Dobro. Milane. Kako se smije? Mislim da Mirza. Misliš da Lazy i Ena imaju najviše, a ko ima najmanje? Pa, ja, Mirza, Milica. Prikazat će se na ekranu ko ima koliko. Dakle, najmanje glasova... U stvari, hoćete da krenemo od onog ko ima najviše, a ko ima najmanje? Ma najmanje. Ajde od onog ko ima najviše. Najviše glasova, 35%. Ima Milica. Hvala svima koji su glasili. Drugi na listi sa 27% glasova je Mirza. Hvala braćo, sestre! Da izgrmimo. Treći na listi koji ima 16% glasova je Lazy. Četvrta na listi sa 11% glasova je Ena. Sve manje, manje plavom, to. A mi za plavom bojom, zna se. Evo, izašlo je Tijana. Milan, Tijana 7% i Milan ima najmanje 4%. Evo, ja sam... Petak ćeš plati, brate, šta te briga, ono, ide ga. Šalim se. Tako da, eto. U šali. U svakoj šali ima pola isti. U šali uvali, a. Ja čujem nešto laje. Da, beba laje, ja sam mislila da je pošla sam. Bebe inače plaću, ne laju. Ništa, produkcija, pustite slobodno bebu da dođe ovdje. Uželeli su je se, jel' tako? Mm. Otvorite i moju sobu dole. Evo, možete vidjeti i reakciju gledalaca na glasove. Šta mislite do kraja, ko će se pomeriti sa svog mesta, ko će doći na prvo mesto, ko će doći na drugo, treće? Alo, braćo, hvala na glasovima. Takođe. Niste trebali, nemojte gledat ko je zadnji glasov, glasajte opet. Meni se čini da je nas... Ja ispao malo... drugi na tabel, strašno, znači. Eto, Bog da nisam ispao, šta bi bilo. Hashtag vrati mirzu. To je to. Sada! Poziv. Znam, polako. Aha, poziv. Sada prelazimo na pozive gledalaca. Gledalci mogu da pozivaju na broj koji će im se pojaviti u gornjem desnom uglu live-a. Znači, zovete na Viber, besplatni su pozivi. Možete već da krenete sa pozivima, a mi vas čekamo. I oni koji već znaju broj mogu da krenu da zovu. Ovdje još uvijek nije izašao broj, ali pojavit će se. Tako da možete pozvati i reći šta vi mislite, ko će do kraja biti prvo mesto, a ko poslednje. I možete pitati naše učesnike šta god poželite. Halo, da li imamo nekoga na vezi? Mirza namurao drugi na tabelu. Da li imaš neko pitanje za naše učesnike? Veliki pozdrav, Mirza, i to je to. Pozdrav! Ja mislim da bi bio tajni kod da pošalje pare. Što ti, Milice, smiješ, ti si kodilo osu. Ja sam prihvila.
napala, a ona kupuje. Strašno. Sve sam kupila. Mirza je poluda danas. Veselo. Halo, koga imamo kraj telefona? Andrijana od Ispirota. Andrijana, da li imaš neko pitanje za naše učesnike i šta misliš ko će biti prvo mesto do 10. jula, a ko će imati najmanje glasova? Aj ti razmisli. Možda na prvo mesto. Ne treba meni to još. Milo. A imam pitanje za Lezija. Može. Reci, reci. Kad će tvoj ljubav sa Enom? Aj, neki pametan odgovor. Rekli ste za Lazijev rođendan, ja sam ko je to rekao? Ko je to rekao? Vi ste to rekli kad su bile donacije, rekli ste... Ma nikad neće biti, nema šanse, sad se pogotovo makla to od mene. Mirza na 35% je na pošto. Otišla je na klima. Jeste primijetili kako je prešla kod mene, kako sam drugi na tabeli? Kao pređen, da sam ja to rekao, bilo bi... Ne se... Pa ne mogu, ne vidim odvezali, što se dešava? Što ste se odvezali, što ste se udaljili? Pa odvezali smo se... Poljubac. Znači, vi ste tog poljubca za rođendan, kao što ste obećali? U nokat, u nokat. Nema šanse. Nismo to obećali. Nema šanse, zašto? To nismo zato što je ošla na drugi kauč. Jeste, jeste. A? Ošla je na drugi kauč. Ena, zašto si prešla na drugi kauč i to na taj koji pa nije... Pa zato što ne vidim od njih dvije ništa, oči mi ispod oši. Pa bolje je pomoći. A, dobro, dobro. Halo, dobar dan, koga imamo kraj telefona? Oni hama ne primijete da Milice Lomnik da smo počeli ljub, da smo imali najviše glasova. Ljudim fino savjetuju. A, ti ništa to, ništa to. Ko je? Nisu vidjela kad smo se ljubili, Milce, ja. Vidjela sam, ali sam mislila da to večeras tek obrađamo tu temu. Večera, da što danas... Ne, nema obrađivanja te teme, ja sam njemu rekao da je isti koji svi ostali. Eto, bogat, poljubim se ja posebno. Halo, da li imamo nekog kraj telefona? Vidio nije. Spaco. Halo, da li imamo nekoga kraj telefona? Sad mi žao nekih ljudi, kaže Nena. Ja muđa ovdje, novi sam. Gde vrate, Mirzu, molim vas. Halo? Znači. Korčula te čeka, cakaj. Halo, koga imamo kraj telefona? Halo? Halo, koga imamo kraj telefona? Gde sam, što sam svojena? Ovdje me vima. Da li imaš neko pitanje za naše učesnike i šta misliš ko će imati najmanje glasova do 10. jula? Iskreno, možda Tijana, a najviše Mirza do pobjede. Halo! Hvala! Ali kad me vrate unutra, pošto sam ispao. Ali čim me vrate, bit ću prvi. Kad si ispao? Ma nećeš ispati, ima šansi. To, sestro, alo! Pa ja sam ispao, viš da svi pišu da me vrate. E, moj lady, ja ćete vratiti Mirzu, ne Kopenhagen. Ja vratite Mirzu. E, šta je porad? Gledaj, bio bi nije da vratite Mirzu. Ja nisam bila tu. Svi nešto hashtagoj. Hashtag. Mati, ja sad te razumijem. Milicu. Da, pa ja sad razumijem. Sad ne mogu da verujem mene. Pa ne vidim od njih dvije. Pa ali dobro. Ja ne vidim od vas tri, pa se nisam pogledala. Mogla si da ga pitaš, Lizi, da li hoćeš da se premeći mobil? Ispod to mi najče kolega. Ne, sad je ovo za uzet. Ja. Dobla, gdje si dobla? A ne želi više! Sad kad ti ljudi pišu, sad želiš, a? Pa to ja tebe naučila. Ne, ajde sad tamo. Ne. Vidiš kako Ana, uzorna i primjerna cura. Da ti objasnimo sve. Nemo, gledaj sad, nemam ja 35%, on ima. Matija! To ti je on prvi rekao pa se nisi naljutila, ako sad na mene naljutiš, to ti je... Naljutila sam. Ja to nisam rekao, ja sam ne pročitao komentar. Halo, dobar dan, ko prijemo kraj telefona? Što? Ja sam anti najpiti. Ko do pobjede? Ja. Hvala, sestro! Ništa nisam. Anti najjači. Najjači Mirza do pobjede. To je to. Gde je? Vratite Mirzu. Mislim da je u reprizu puštate ljudi. Halo, dobar dan. Sreća, pa nemam slušalicu u ušima. Halo, dobar dan, koga imamo kraj telefona? Ena, ja sam htjela, on neće da sjedi. Ma sad ću htjela, to se više ne broji. Ljudi, sad me svi razumijete i kužite, i Ana me razumije. Koga imamo kraj telefona? Pozdrav, Zavidoviće, mi sam najjači si. Alo, Zavidoviće! Hvala, brate. Zavljajući metropola. Znaš ti kolika je to metropola? Brati, ja rođen tamo. Kontinent. Pa
kontinent zaseba, znači, mogu da vjerujem, Kopenhagen nije ni do koljena zaseba. Ne, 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 to nije bila Milica. U redu je. Ne, meni ću vam stanu. Halo, dobar dan, koga imamo na vezi? Hashtag Matija u pravu, ja sam u vezi. Ja sam, pozdravim, Milana, Alke, Nata, nispaš prijatelj. Pozdrav, Alke. Kad će vlog s mora? Zato što ljudi pišu mir za namoru, ima glasove. Kad će vlog s mora? Halo, ima li nekog bantuna, ne jedi se dok svi ne sjednu? Neću ja jesti, ja se pravim. To isto što da te kažem, ne vadi se. Na vratu mi zlato, a nekad sam sanja da sam dao život i bol. Moji ljudi u kraju nikada neće da pamti. Ona igra, ona igra, ko da ima u krvi ko p***ina. I njoj, i nama, i svima je vrh. Dobro, gotovo to mi je p***a. Boba Roza, Boba Roza, sad je voza i Boba Roza. Drugi mi zvoni, jedan mi Nokia, drugi mi Sony, neko prisluškuje, možda su oni, a možda je još... Možda mi kaže da me voli. Zovem Foxa, šema Maradona, Diego Maradona, od Zvanja do Londona. Prijatno. Hvala. Pa, kad neko jede, pa ću ja, nemamo tanira. Moja mala je bolja od vaših čokolada kad treši u tenama. Ko kilo kokaina, ko što zvuk ko ima. Ma da se slikaš, ti nešto da nas pitaš. A mi smo samo htjeli da vozi nas u sklas. A mi smo samo htjeli da vozi nas u sklas. Hoće neko... Pa donijela sam ja nas, taj zlatko. Baš je premošao. A mi smo samo htjeli da vozi nas iz klas. Nemoj ubaciti. Što je ovaj rad? Bože. Joj, kako je bilo dobro da mi večeras dobijemo flašu viski, ono što nismo nikad dobili. Znam da nam puste i breskicu. Breskicu i flašu. Pa čak mi oprostio u flašu viski, a za pjesku u breskice, znači. Znam zbogne to došlo. Znači, svi bi sa stola ustali, ja mislim, osim Lizije. Pija! Živan Čija! Sad jako, ja ne znam, jela se. Kulturala blokom. Kilo kokaina, tušno zvuk koji ima. Guliš li ti krompir kad ga staviš na sopeče? Ne, plavi krompir, ne. Šta, poru trebam li jesti? Pa da, ne, šta se radi? Pa, šta treba? Ma da. Ti pojedi sira, lupice ostavi. Wow! Slušaj ovaj flow. Koliko sve ješ, brate? Vi morate da vežbate. Vi morate da vežbate. Jer repovati mi je znate sve. Zezate. Wow! Ne žu. Nije na žest. A, eno. Mislim, nije dijelom. Čuj ovaj flow. Ej, moraš sam stalo. Habele, habele. Supica. Sada je najbolji muzikom. Će biti najbolja tri put breska zapjevala. Ja znam, postoješ. Znam još koji put, postoješ.
Majke, izbacaj neku sliku sad u Google za novu pesmu. Ko? Majke. Moj! Volim da duvaš, evo kožna fruo. Sajfera. Što je sela tu? Ena? Malim? To si tu sela? Pa ja sam gost. Večerašnje misije. Na tom mjesto. Golube! Pa nisam bežao, ako ste na tom mjesto. Čoška igrati. Ajde. Nemojte igrati u emisiji. Wow, Ana, kako si lijepa. Ustala. Stolica moja je baš lijepa. Evo, ja ću. Malim te, nemoj da ti šta fali kod nas. Pa vi ne odustajete od tih karata. Zvoli. Ste provežbali neki tekst? Jel ti ovdje odgovara? Mislim da bi malo... Još ovdje. E, hvala. Ovdje. Kaki tekst? Sjedi. Možete i stoj malo ka vamo da pokušam. Kaki tekst? Ne može pružiti jedan dan da ti stojiš. Pa ovdje tekstove vidimo, ostavili smo vam ih. Mirza, Justin Bieber style danas. Kam stol sad ide, zašto? Pa kao šiškice. Ma kao ne znam, džemije ko sad. Polako, preći ćemo na to. Šta ste radili danas? Plesali, igrali, pevali. Slušali, bili srećni. Oduševili se kako je Braskica disovala ovdje. Čarape imali. Kako Braskica rešila. Želim da vam čestitam što ste sklonili peškire, pohvalno, svaka čast, Ena. Ja sam osnovno čestitam jutro. Nisam jutro, se zaboravila sam jutro, se evo jesi. Danas. Jesi, jesi. E pa dobro, evo dupla čestitka zato što ste izbjegli ogromnu kaznu. Drugi put. Ovaj, danas je vanredna emisija. Trebalo je da gostuju tri osobe, međutim, zbog ovoga smo morali da otkažemo. Imam loše vesti za vas. Mislim, kako kome? Šta je, Lizi, što me toliko gledaš? Čekam da kažeš. Čekaš da kažem. Pa ja ne znam kako da vam saopštim ovo, zato što sam i ja, ono, bukvalno pod šokom. Joj Bože, ne mogu, ne znam kako da vam sadaš. A, da, nije prank neki. Nije prank. Pre nego što pređemo, hoću još da vas pitam šta ste radili, čovječe, nećemo odmah da prelazimo na loše vesti. Da mi se još više smorite, zato što ja treba da vodim ovu emisiju sat vremena, ako vas odmah smorim, ode emisija. Ma da. Znajući vas, to uvek bude tako. A sad ćemo i tak biti smoreni, jer ćemo znaći šta je. Bolje da nam kažeš sad. Možeš li držati da se... Nećemo odmah na loše vesti. Ma nismo ništa radili, malo smo se družili, pili smo kafu, jeli smo, plesali smo. Kako ste vas dvoje proveli dan? Jel ste na kraju vezali ruke ili ne? Ko? Pa Lizi i Jan. Što bismo vezali ruke? Što ne biste? Milica i Mirza su vezali. Milica i Mirza su vezali, imamo nove... Ste vezivali noge? Nove strasti u kući, iskreno. Ali nisam ja rekao. Mirza je vezan pod krevetom, ovo je Dunja, inače ušla u Mirzu. Gdje je Dunja? Pa u njega je ušla. Poprimila Mirzin oblik. Svakoga s vremena na vrijeme. Mirza, vrati se! Večeras Milica i Mirza su u četvorci, bajde, ja nisam. Da. Ja ne mislim, ja spavim. Mislim, ja ulazim u sob, Milica se kupa, Mirza se govori, Milice, pusti me, halo. Ćao, fa, dobro. Mi si iznenadili. Nije htjela da me pusti u vijeci. Nije htjela. Nije htjela. Ja sam voljela na svoj prvoj ljubav. Nije htjela. Šta je tebi ta kisela faca? Ne znam, ne znam ja. Ma glumi tu kiselu facu. Zato ne glumim kiselu facu, nego ne želim da favorizujem nikoga i onda moram da ostanem pribrana u ovakvim situacijama, zato što je vanredna emisija. Zapravo ja večeras nisam ni trebala da dođem, trebalo je da vam dođu samo gosti.
I pozvana sam bukvalno vanredno, kao što vidite nisam stigla ni se spremim, ovo sam mi štikla od jutros koje su mi ostale u kolima. Dobro, a reci nam onda loše vesti. Mi volimo loše vesti. Pa ne znam, nisu svima loše, to je problem. Pa dobro, aj reci onima koji jesu. Moram da se izvinim i gledaocima i moram ozbiljno ovo da izjavim, samo što sam ja pod utiskom i ne umem da izjavim trenutno, da bukvalno izgledam kao da sam poludela. Ako su meni loše, slobodno reci, ja sam već... Nisu tebi loše, nekim drugima su loše. Loše. Produkcija je napravila ogroman propust, tačnije grešku, u prethodnoj nominaciji. Molim. Kako nominaciji? Ko je ispao poslednji? Nena. Produkcija mora da se izvini svim glasačima zato što su glasovi pogrešno izračunati i Nena se vraća. Molim. Samo što Milica napušta. Ma i... da. Ma da. Nije smiješno. Koja fora? Nije smiješno uopšte. Nije ti fora ona, brate. Brate, nije fora, ozbiljno vam kažem. Jesmo ga to nešto bolje smisli, znači. A brate... Problem je što ja ne umem da vam iznesem, a da vam ne zvuči kao prank. To je problem. Nije ti fora. Zato što nije... Si me sad... Pa zbog toga je kažem, zato što ne znam kako ćete reagovati. Milan će da bude presrećan, Milica će plakati. I onda sam bukvalno između dve vatre, a ne smem opet da favorizujem nikoga. I evo sad sam opet ispala kao da favorizujem. Ali uglavnom došlo je do greške sa glasovima i ispostavilo se da Nena se vraća i zbog te greške će imati imunitet do kraja realitija. Ići će direktno u finale sa onim ko se bude borio sa njom, a Milica mora da napusti vilu. Molim. Na, da. Šta da? Na 100%. Brate, ali problem je što ja stvarno... Čekaj, u kojem kontekstu? Kao da je zapravo ona imala onoliko... Ona je imala više glasova od Milice. Zamenili su. Znači, Nena imala 5000. Da. A Milica imala 3600, 900, koliko je bilo već. Zamenila je produkcija, Milica je, može da se spakuješ. Ne. Nema šanse. Nemoj da se džaba sprema, j***. A mogu da je pomognem? Možeš da je pomogneš. Ano... Ne, Zezaš, vrate, nije fer. Bukvalno ne zezam, ali ja ne mogu da izdržim da se ne smijem i bukvalno izgledam kao da vas prankujem, ali vas ne prankujem jer sam i ja pod šokom. Ja nisam trebala uopšte večeras ni da dođem. Trebalo je da vam dođu gost. Pa ja sam vam danas rekla da trebate da imate gost. What the fuck? Pa dži onda Nena. What the fuck? Ma lašiš! A, ovo je prank. Ali nek si ti nama došla, je. Pa ja sam vidjela moju story od prije 5 minuta. Ne, pa nema šanse. Ja objavila vrati se, Neno, vrati. Vi mene prankate ništa. Oj, šta te briga, uživa, je. Ma laži. A je, laži, smije se. Majd. Dobro, a dobro, vratila se, Nena, svi ostaju nama. Hajde. Svi su tu i to je to. Jel sprednji? Gledaj mi ruke. Jel sprednji? Ne. Zbog svega toga i zbog vas da sam ima Sara i još uvijek. Neno. Pa me se pakujem ili ne? Da. Pa, što mi hladim ne znam. Evo, čekaj. A šta si ti Tijera znala, jel? Ne, nisam znala, nego mi je... Stani, Milice, tebi sam rekla danas, i direktno ona me pitala da li ćemo Čang i ja da dođemo. Da. Ja sam rekla da toga nema ništa. Ja rekla od iznenađenja nema ništa, ja sam rekla od iznenađenja nema, ali neprijatnog ima. Ja... Za sve vas neprijatnog. Ja neka ti pokaže poruke, imate odobrenje na to. Da, ne, stvarno mi je to rekla. Ali ja nisam snimala... Jer sam ja zbog toga još uvek u Sarajevo, inače bi otišla kući. Prvo se previše tresem iz razloga što se desilo svašta sa glasovima. Rekla mi je da ne može neko drugi da vam objasni šta je bilo i kako je bilo.
Pritom, Milice, jabuke su ti stvarno odlične. Samo ću to da ti kažem. Ono zna o čemu priča. Pošto je Milica nazivala glasove jabukama. To sam rekla i tebi. Ja nisam skontao da su to glasove. Ja sam vidio story, ali nisam znao šta su jabuke, iskreno. A to vas zove što ste prankali Milicu? Pa da, ja sam sve da je to neka on je meni rekao... U kojem to smislu kažeš? Pa zna ona. Hoćeš da kažeš da je ona kupovala? Da. Ne bih rekla, iskreno. Ja znam, Milica znam da ne kupuje glasove, nije su svi tiktokeri podelili. Svi tiktokeri su je podelili, znam odlično da... Pa smijem se zato što je ona pričala s Milicom o tamo. Ne, da. Svi tiktokeri su podelili, Milicu znam da nije. Na to sam i ja vidjela. I Ante je podelila. Znaš, postoje dve tezge. Samo scrollam Instagram i vidim da niko nije... Dve tezge smo Milica i ja. Dobro. A jabuke su glasovi. To sam ja pričala s Milicom. Pa. I ja sam bila pričala. Znam ja ko je pričao, šta je pričao. Glasovi su provereni, telekomi su kontaktirani za Hrvatsku i za Bosnu i za Srbiju. Jer sam ja samo od jedne osobe imala mnogo više glasa nego ono što sam imala u kupu. Šta? Ne mogu mnogo da vam pričam. Bukvalno sam imala mnogo više glasa nego što sam imala ukupno i odmah sam znala šta je i kako je. Zbog toga je Milan išao sa mnom dole do produkcije, bio sa mnom pola sata pre nego što sam izašla, zbog toga sam ja u Sarajevu još uvek. Inače, koji mi je razlog da ja sedim ovde? Pritom sam sve vreme gde bila? U hotelu. Ja da sam htjela da ostanem u Zalobistan. Niko nije luda mi plaća koliko dana unazad hotel. Da, u toj meni fakat isto je bilo čudno jer mi je juče pa slala pa kve kao daj neke super ideje, ja fazun, brate, što si dalje tu? Da. Ne, ovdje meni danas poslala... Što te nisu ranije vratili na kontakt? Zato što se čekala provera firme. Morali su svi telekomi da se kontaktiraju, juče je bio zadnji radni dan. Ja sam znala od juče, ali nisam mogla nikome ništa da vam kažem. Tebi sam rekla indirektno jutros. Dobro, ali svakako nema potrebe da svaljuješ na to da Milica kupuje glasove, zato što svi znamo da ne kupuje, jer smo svi videli koliko je tiktokera podijelio. Ja znam šta priča. Koliko je podršku imala. Bukvalno. Je bilo milion storija. Slažem se. Ante je okačio jako, jako puno storija. Milica znao o čemu pričam, zato mi je Milica sad pričutala. Ako ste primetili Milicu koja nikad nikome ne ćuti. Milica zna o čemu ja pričam. Ne. Što kaže da je Milica kupavala glasove? Ne. A imala duplo manije od tebe. Ali kako je, ako ćemo po tome da Milica kupuje glasove, kako je onda imala ovde koliko veće? To nema smisla. Gde ovde? Danas je bilo kao tabela. Nije na meni da vam kažem. Jer se meni vratio ugovor kao i svima vama i ne smijem da pričam o tome. Sve što mi je dozvoljeno sad ovo da kažem, ja sam vam rekla. A no, mogu ja naći ga? Možeš. Samo požuri. Ja mogu Milici da pomognem, pošto imaju stvari ovdje na terasi, da ju spustim dole. Neozbiljno, ako mi ne verujete, obojica koji su glavni za ovo su dole u produkciji, idite pa vidite. Ali vas nema na cigare svi. Inače, Nena ima imunitet zbog ove greške produkcije. Svima se dešava, bio je live program, tako da će do kraja realitija... Nije do kraja realitija, nego do sledeće sedmice, jer kad krene sledeće glasanje... Ne, imaćeš do finala... Pa dobro, sad je zadnje glasanje. Pa da, pa da. Sad je polufinala. Izvim, pa da, što sam shvatila. Ajde, ako hoćete malo ispred, ja sam... Jer sam ja dole već ne znam nija koliko dugo. Ma, meni je ovo sve malo na prengbacanje. Hoće neko sa mnom da vidimo Milicu? Jel si mi nosio stvari, sinoć? Jesam. Sinoć? Sinoć, preksinoć, kad sam već izašla. Jesam. Vjerujem ja da ste tu stvari, ne kažem to, nego mi je nešto čudno tipa kako se ponašaš. Daj. Fantu, pojede ručak ti, Allah, dragi, još da je bilo sol kada je to popila, ja stvarno pomođu. Gledam u čet. A magle, bar kakvi popla ona da nije. U rede. Čućemo se kad stignu pice. Jesse, Tixi. Šema, kako je?
Najveći red flag je to što... Najveći red flag je to što kad smo je pitali, da rekla ne smijem vam pričati zbog ti imam ja screenshot čega? Pa ne znam ja, Mila, šta ne kaže. Kaže meni slobodno. Šta ne znam? Sad sam rekla. Pa nisam čula šta ne znam. Pa kad si sjedla unutra, to je meni da parlo uši odmah. Šta ti rekla, kao ne smijem da vam ispriči, ne, kao ne mogu vam reći sve detalje, ići će. Halo, znaš koliko bi nju bolio za Milicu da je ušla fakat? Zaletila bi se, skočila na njega, grla ostala i bila sretna. A ne ulazim. Da znaš samo da su ti jabuke dobre. Pa, Jesse, Sylvester Stallone. Pa, prank je 100%, to je to. Ja vam najozbiljnije kažem, nema stvari da mogu da vam kažem, ćemo a da sutra... Ma, možda neće ni večeras, ali... Videli ste sad neke stvari, a ja ne znam kako ću sutra i narednih dana emisije da se suzdržim prema Ani. Ne znam, ja iskreno... Mislim... Ti da ostaješ ovdje ne pričala, ti stvari znaš da je to kažnjeno. Matija je bio tu, malo prije. Kad sam počela ovdje da bacam stvari, ja... Ti si bila tu isto, kad sam rekla Milici što sam imala da je kažem isto, na polju. Bez svih, u lice, jer sam neke stvari naučila od Ene. Samo je Tijana bila tu i namjerno sam izašla dok ste od Ene, da ne pričam stvari pred svima. Aha. I šta sam rekla Ani? I u trenutku kad sam bacila ovdje pledeće, rekla sam odbolim na i naučila, ušla i rekla je pred svima nama dobre ti jabuke. To je sve. Da. A pita i Tijana šta sam je rekla ovdje, ako Tijana će da kaže. Nisam, nemam pojma šta si rekla. Hvala. Idi grli ženu dok moš. Ja bi svoju grlio. Pa, zato sam i smorio se najviše. Ništa drugo. Moj se smara, budi sretan pa, što... Pa, pa sretan sam što je tu i sve, brate, pa, ali mi krivo što meni ovo rade više. Brate, znaju da sam plakao, znaju koliko mi je teško. I meni da je bila ovo... tu, bila bi na vratu. Znači, ne bila ni pored mene, pušila bi na vratu. Iako ne puši, ali bila bi na vratu. I u nosu obje, znači... Pušila bi mi na vratu. Sat vremena bi je nosio na vratu, znači ne bi je spustio. A zna, brate, ali sam u šoku. Stvarno u šoku. Znači, krivo mi je što je znam da je prank. Znači, 100% je prank. Pa dobro, i šta ću učiniti podom toga? Ja, ja da bi sve jedno iskoristi vrijeme. Pa, ja sam hteo, ona me tera dođemo ovde. Smeješ se? A šta da vidim? Ma ja možda gledat do jutra, znači. Ne, sad sam došla, ja i ti ćemo da se vatimo dole u sobi i to je to. Ko da večeras ne možemo. Vidjet ćeš večeras. Vidjet ćeš večeras kad budem lego, samo će da dođe neko i da kaže, ajde, Neno, kreni. Možda će i ostati noć, ja sam trekao, možda ostane prenoćit. Vrati se, Neno, vrati. Nije to sporno. Možda i to, e. Nije to da. Sporno. A vi ostate ja prema 6 dana. Pa, dobro. Pa prank je. Česi, što si? Jeste. Al... I svak ti čast. I ovo nosi. Me ja ću jedan drugi highlighter, to se nalazi u uspomenu. Al čekaj sad. Ja stvarno ne mogu da varam da vas toliko bolo. Zato što sam znao da je prank. Ajde, Milice, Milice, majke! Šest rupa sam našao u pranku momentalno, znači kad je ušla unutra. Znali su da je prank. Ja nisam. Pa šta nisi znala? Čekaj, jesi ti znala? Svega ne. Mi. Ja sam čekala čekaj, da ti ja nisam... skočiš i da dođe obezbeđenje da te baci u bazen. Znam se, nije to poenta. Poenta je u tome da stvarno, brate. Čekaj, stvarno nije znala? Ne. Jel nije znala? Razumem da ja stojim plaćom da zbog... Niko nije znala. Ti ne. A, Ana, sam stvarno tražila da ne znam razumem. Ništa. Ova su ostale stvarno. I sam ja rekao da i Ana ne zna. Ja Ana sam vam sve rekao. Ne, Ana je saznala u trenutku kad me videla dole, ja sam počela Ani da se smijem u facu. Ali nije znala, ali nije znala prije. Znala ček, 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 prije. Ček, ček, je li znala ne. Ana? Je li znala Ana dok je sedela ovde? Da. Eto. Ali nije, nije znala, nije a bila videlo se, videlo se na faci je se videlo. A nego ne, nismo znala, Milice. Jel misliš da ja nisam skontovao? Za tebe ne znam, ali ne mogu da nam ostavim kubo l***a. Šta će vam razmišta? Ne, ona sad nas prenka. Aha, sad je ovo opet prenka. Aha, dobro. Budi tužna. Ajde, Mico, majte. Dođi, snesi mi kofer. Dobro, čekaj, koliko možeš da budeš... I meni je bilo sumnjivo kad je on izlazi, pa sam mislila da je prank, pa mi sad u glavi nije bilo. Pa meni je bilo... I on je možda mislila da je prank, pa nije bilo. Molim, lijep, srca... Alo! Produkcija! Za ovo vas učekaj,
Čekaj malo. Čekaj malo. Čekaj malo. Produkcija, za ovo razočarenje i za ovakve stresove tražim da ostane Nena večeras ujutru. Jeste spremni za još malo akcije? Nova akcija Duple ekstra gige za ekstra korisnike. Za dokupe putem Moj BH Telekom aplikacije i web shopa dobiješ duple gige. BH Telekom, moja priča. Pregled dana donosi BH Telekom.